Gradski hor Stara Pazova, ansambl Ethno Sounds Srbija i Omladinski tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca priredili su publici u Staropazovačkoj pozorišnoj sali vrlo dopadljiv koncert odabrane romske, ruske i domaće narodne muzike. Publika je uživala u poznatim melodijama, a program koncerta je pružio mogućnost da se i orkestri iskažu u punoj meri. Radmila Andrejević, osnivač, rukovodilac i dirigent gradskog hora, Bane Jovanović Šanjika, rukovodilac Omladinskog tamburaškog orkestra Tomislav i Saša Maziljanin, osnivač i rukovodilac ansambla Ethno Sound Srbija, jednako su zadovoljni koncertom i najavljuju da će sarađivati i u buduće. Ja se zahvaljujem ovim momcima, da nije njih bilo, ne bi ovako bilo uspešno. Hor je isto bio dobar, ali zahvaljujući ozvučenju, Janku Šašu kao izvršnom producentu, da tako kažemo, i ova dvojica su mi učinili takav plezir da ja ne znam kako da im se odužim. Ovo je predivno. Mislim, moje osjećanja su toliko nabijena da ja ne mogu da iskažem. Ovo je prelepo, stvarno prepuno emocija. Prelepo veče, jednostavno, nemam reči, možda treba sve da se slegne, pa tek onda nešto da tako kažem, neku dublju analizu. Saša? Pa šta reći posle ovakvih komplimenata, zaista je bilo jedno divno veče, uživali smo verovatno koliko i publika, jer sam ambijent i repertoar i ono što smo izveli večeras je bilo je predivno, stvarno. Ovaj koncert je bio i prilika da se gradski hor zahvali svom najstarijem članu, Svetislavu Mojoviću, koji nije više u mogućnosti da redovno prisustvuje probama.